Dame i gospodo, veliki aplauz za Vipu Pavlovu veliku gospođu Nadu Tomić Drašković. Dobila je, zato vam kažem da sad imam 7 godina.
ja sam našu 19. marta napravila na 7 godina. Ali, nisam stala, smatram da sam velika podrška celoj svojoj porodici i, što je najinteresantnije, što mi je jako žao, nisam čula, možda sam propustila kad sam izlazila, ali niko, brate, danas ne reče da ide na Karibe. Ide Jadranka. Jer rekao, pa da Jadranka, zato što je dobila. Ali dajmo ove koji treba da ostaje Karibe. Sad ćemo, sad ćemo. A sad ćemo se. Kad? Oko uslova, nisam baš jedan svi uslovi, ali dobro. Potom, imam vremena, ali znam da idem na Karibe. Tako sam znala da idem na Havaje, tako znam da idem na Karibe, jer da su priljepteni svi, na mene nisam nije išao, pa nisam se dobro. Veliki sam korisnik i dan danas, gospodin, vodite mi, prvo sam ime. Peđe, jel? Spomenuo je da radim sa rokom, da. Zašto radim sa rokom? Ja čak svim pacijentima izračunam koliko će ih to koštati. I to ne radim sa ljudima. Nego peške! I jednom smo bili neki mladi krašni bar, i on je onako malo bio nervozan. Gdje, dajte ja ću to sad na telefon. I kad sađeš na telefon, koliko je 607? On što ovo? Sine, dok ti izračunaš na telefon, gotovo, ja sam završila. Ali, to je individualno, možda je kod mene to tako. Od 2015 je stigao kakav vid na našem prostoru. Od 2015 ja sam vrlo okukala kad će stići. Kad je stigao, ja sam počela da ga pijem. I verujte mi, da nikad ne osjećam pad energije. Ovakva matora, pogrbljena, nikakva, ali ja sam uvek jako puna energije. Ja ne gledam na sat. Da li ćemo mi završiti u 5, ili u 8, meni je sasvim sve ja. Jedno imam vremena, još ne ispišam mi ovu kvotu. Jedno se desilo, četvoro izdanja, vezan i pregled, utorak prolaze ljudi, našli su popunjen utorak, ceo dan. Ja kažem, otko bi danas, imali su za sreda zaposlen. Još danas je sreda, pa nije ljudi sreda, danas je utorak, šta sad da radim s vama? 400 km su prešli. Pa kaže, će nas primi doktor. Kako nas jedina šansa da čekate da svi prođu koji su danas zakazani. I sad on čuje da se nešto ludi, da je gužva i zove na raport. Dalje, kaže, šta je zabrljava? Obično ja putiram. E, rekao, ovog puta nisam ja kriva, oni su pogrešali. Kako da ljudi na? Kaže, ti misli da mi radimo do ponoći, da li ćemo mi to izdržati, ne, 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 znam da on to ne može kaži. I ja sam krenula i izašla napred. I sad sedim s njima, pričam u lice, prosto to vreme mora da proći. Ja smijemo se, nije njeno što se oni smijem, jer što on čuje mene, da se ja smijem. Ti, kome ovo rade? Znači, ja to moraš da se smiješ, ne znaš da ćemo ostati do ponoći. Ja kažem, Bog je kako obimaš smeri i ti. Ti je okrežen što je ti ti i da ti imaš. Verujte da nismo ostali da ponući popio je i da je imaš tu. Ja kažem, ima. U početku sam te razila samo. Ali sad sam u šenima, kako tu. Mi smo ostali do pola 11, završili i to je to. Moramo koristiti. Ako koristimo, znamo šta ćemo da preporučimo od njega, koje god je izašao,
ako je izašao pa je rekao meni, ajmo nadu da pokušimo, jer mi ja kažem, je li vam dao te hiljade? Pa kaže, nije. Mladima da malo podignu svoju energiju i da ne bude ja to ne znam, ne umem i ne mogu. I nemojte dozvoliti kod prvog kod koga naiđete, to mene ne interesuje, ja sam ne znam ko može raditi, može. U Kalividi svako može da zaradi koliko hoće da radi. To zapamtite. Znači koliko radi, toliko će zaraditi. To je.